Zapovjedniče. Nemojte se ljutiti. Ali ja mislim da imam najviše razloga naći to četničko govno. Smrad mi ubio frendova. Čekaj. Rik, jebate, ono. Hrc. Johnny. Ja natrag ne idem. Oh, la, das will ich nicht hören. Das ist nicht witzig, Thomas, lass es. Das... Es tut mir leid. Schon gut. Du denkst noch an jemand anderen, oder? Kenn ich. Die Clara Krabbe war schon ziemlich scharf. Jedva sam vas našao. Sve dobro? Dobro sam. Šta se događa unutra? Mislim, ovo već malo predugo traje. Ozren. Odi doma trudnoj ženi. Budi s njom. Ništa tu ne možeš učiniti. Ma znam, ali moram se sina izvući van. Idi doma.